Reč ima narodni poslanik gospodin Nenad Čanak. Izvolite, gospodin Čanak, imate 3 minuta. Zahvaljujem. Koliko sam razumeo, ovde se tapše svakome ko plaća struju, pa onda bi trebalo sada ovacije za Vojvođane da se dese, pošto oni plaćaju struju i ne pitaju uopšte i ne dovode u pitanje da li struja treba da se plaća. Ne treba tapšati onome ko plaća, nego treba iseći struju onom ko ne plaća. I uopšte ne razumemo čemu se ovde radi. Ali dobro. Pošto vidim da ovde nema nikoga iz Ministarstva poljoprivrede, nemam kome da postavim pitanja koja sam želeo da postavim. Što se tiče zemlje i davanja zemlje u zakup strancima pre nego domaćem stanovništvu, prodaje zemlje, za to je potrebna posebna sednica Skupštine, pa onda o tome ne bih ni da govorim. Hteo sam da pitam ministarku poljoprivrede oko lovostaja na afričku grlicu koje je donet 25. juna, čime je bez i jednog božijeg razloga preko 400 turista koji treba da dođu lovnih u Vojvodinu u avgustu mesecu neće moći da dođu jer nemaju zašto da dođu. A to je tranzitorna divljač, divljač koja samo preleće ovu, afrička grlica. To je grlica iz Afrike, afrička grlica. Koja preleće našu zemlju, pošto se ne gnezdi ovde, nit smo je hranili, nit smo je šta radili, a onda dođu Italijani i ostave pare. To je suština priče i to je trebalo da se desi. Međutim, iz meni nepoznatog razloga je proglašen lovostaj na afričku grlicu i mislim da je to potpuno stvar koju treba shvatiti kao propust administracije. I ne bih više zadržavao, imam samo jedno još malo pitanje za ministra financija, a to je kada će se dogoditi dogovoreni sastanak sa poslanicima Lige socijaldemokrata Vojvodine, gde ćemo se razjasniti oko dugovanja Republike Srbije, autonomnoj pokrajini Vojvodini, to je s njenoj administraciji, po osnovu neplaćanja 7% u budžet ovaj put autonomne pokrajine Vojvodine. Dakle, to je pitanje koje želim da čujem odgovor. Zahvaljujem se na odgovorima s tim što sam samo hteo par pojašnjenja. Ja nisam govorio o tome da država Srbija može da duguje sama sebi, ali država Srbija može da krši svoj sopstveni ustav i to radi već 9 godina kada je u pitanju Vojvodina i to je ono o čemu je bila ideja sastanka sa ministrom financija. Dakle, o tome se radi. Ne radi se o nekakvim dugovanjima Srbije kao jedne zajednice Vojvodini, kao druge zajednice. Drugo, vi ste potpuno u pravu da državna zemlja je državna i država s njom može i treba da radi ono što je najbolje u interesu građana. Samo bi bilo zgodno ne zaboraviti da je deo državne zemlje je imao i stare vlasnike prema kojima nije urađena restitucija i bilo bi zgodno da se ta restitucija uradi pre nego što država nastavi da radi u korist svih građana, kao što ne sumnjam već i radi. S druge strane, spominjete dobre rezultate, pa bih vas zamolio da imate na umu da je paorima isplaćeno manje od 1/5 subvencija i da bi bilo vrlo značajno da se dugovi prema tim ljudima i pokriju. I što ste rekli ovo oko plaćanja struje, kad neko nije plaćao pa sada plaća, da ga treba pozdraviti, ja bih rekao da je to zapisano i u starim knjigama, da je veća radost zbog jednog grešnika koji se pokajao nego zbog 99 pravednika. Tim pre je moja radost veća što imam priliku da razgovaram sa vama. Imam samo još jednu stvar da kažem, a to je ako je tačno da su isplaćene sve ove subvencije paorima, ja vam se izvinjavam, onda nemam dobre podatke. A ako nije tačno, onda ću se pridružiti paorima u protestu protiv ove vlade. Ja ću da požurim da stignem. A drugo, mislim da ovo kršenje ustava o kome se radi, to je veoma ozbiljna stvar i mislim da ovaj sastanak, da bi se to pitanje već jednom razreši, kao i pitanje finansiranja Vojvodine, su ključne stvari na kojima se mora što pre poraditi. Predlažem da to bude u narednih mesec dana i da se time stavi tačka na ove nedoumice. Zahvaljujem.